Плако, плако, едем по едем. Трипер, а? Он је у вама тешком стану. Možda biste vi mogli da mi opišete simptome. Ima neke promene na licu, nalik na plikove. Alergija na penicilin po svojoj prilici. Variola je opaka, ali za sada postoji samo sumnja. S njom se ne igra! Ključeve od svih vrata. Variola Vera. Čekaj, druži. Subota u 11 uveče.